Сколько после больной ночи ту на него, Сатим? Он тут дырка. То ты отвор врата на его другу. Я. Айда, Оли, кай. Дай, бы на губ церковь. Йоло! Йоло, йоло, дай ты хуйня. Йоло! А как их бежи за куча? Йоло, йоло, за куча. Пара. Йоло, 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 А види га! А види га! Айде директ! А не! Чекай смет! Опасни ме море, носа! А, види! Чекай, Йоки, стани! Кай? Стани, Йоки! Чекай! Кай? Кай ти... Која? Метак! Ей, дижи ме! Айде, Йоки, ти се мога! Готов! Да! Да, да! Дожи! Кад је дошо Миш, кај? Миш и подлога су ми дошли. Ди је бомба? Ди је бомба? А, ево је. Imamo neki kamen tu, ali jedete da dovolj kaj, ali ti snimaš ovo? Da. Najs. Svaki put ovo igram s neka, evo ti kamen u glavu, evo ti stavit u glavu, evo ti, evo ti. E, ne gađaš me, prošao si me. Evo ti, da si rekli za moje patopne, da si rekli za moje patopne. Daj, Luka, daj me digni. Raznesi me. Raznesi me bombom. Ja ću te raznesi. Borna, nemoj da pucaš! Ti da pucaš, jebeš ti žutača! Borna, daj... Ne, ja bacam bombu! Ne, ček, nemoj još, nemoj još! Nemoj još, čekaj da te lupim stavim to po glavi! Daj, Luka! Dobro, čekaj da ga dignem! Daj, ubite ovog Luku, e! Ma te ubi Luku, ubi Luku! Neću! Jebeš žutača! Šta ti, koj kurac? Daj ga ubi! Ubi ga, tako. Sad digni Mateja i raznesi me. Digni Mateja i raznesi me. Dečki, ja više neću, ja idem tamo. Digni Mateja i raznesi me. Čekajte, gledajte ovaj svečani trenutak. Čekajte, čekajte. Ne, nema nikog. Mene treba raznest. Ja vas... Gledajte ovo, nekog koji strela imam u glava. Vidim. Evo ga, makni se, Luka. Sam lagano pusti bombu. Čekaj. Di je bomba? Di si je ti bacil? On je bacil u Gergopu. Daj, lagano, pusti iznad mene bombu. E tu sad pusti bombu. Čekaj, ja ću biti s tobom ovdje. Nemoj se bojati. Dečki, ajmo se svi tu leći po redu, ajmo. To, molotov baci. A ne, ja će si ga trebali bacit. Dečki, dođi će s tim da si ga nekako ovako vidio. Tu, skoro me nokala. Ja ću vas jebem šupat. Borna, ja ću tebe stavicom. Luka, ne. Luka, vidim ti guzicu, dođi, vrati si. Čekaj, Borna, da, ja sam automehaničar, ovo je tu, kaj ovaj kamion ćemo popraviti, onda ćemo... Da imaš koju badažu? Ne. Jel imate kaj za mene hila? Znači, ja sam, znači, pukla guma, dobro, motor ne radi. Pusti ja popravim, motor ne radi, dobro, prozor je dobar, izdan za svinje, dobro. A jebote. Pa taman sam ga složio i sad ga ti... Da, diži me, alo. Sad. Bam, bam.
si rekao za mojeg žutača? Što si rekao za moje pantofne? Leva 3 helmet u Mateovoj kući, jebi ga, jebog, peace out. Kaj se desilo? Ja otvorim vrata, pravim dva koraka, ispred mene sima dačija, direkt u moje čelo. Čekaj, čekaj. Hej, neko me ubil, dečki. Brzo ajte kod Jokija. On mrtav, ej jebi ga. Kaj se desilo, kad je lik tu došao? A dok se mi pregledavali pantofne, on došao. Jebale vas pantofne, aj bok. Tu došao, crvena majica, ružan kurac. Ružne su mu pantofne! Ružne pantofne! Mokani taj! Bona, ružne su ti pantofne! Šta si rekao za moje pantofne? Mrtav, mrtav, metak, metak! Luka, daj mi dođi popraviti auto, please. Čekaj, imamo još jednog živog, ja moram. Bona, aj lutite si ovog tamo kog sam ubrao.